Jedan od najboljih jugoslovenskih fudbalera Dragan Džajić rođen je 30. maja 1946. u Ubu. Karijeri rukovodioca koju sada gradi prethodila je bogata igračka karijera, kako na klupskom, tako i na reprezentativnom planu. Treća zvezdina zvezda smatra se jednim od najboljih jugoslovenskih fudbalera svih vremena. Odigrao je 85 utakmica u dresu reprezentacije. Taj rekord je 2004. oborio Savo Milošević, ali je crveno-beli klupski dres ostavio možda i veći trag u njegovoj karijeri. Od 1961. do 1975. za Crvenu zvezdu je zabeležio 280 nastupa i postigao čak 108 golova. Usledila je kratka epizoda u Bastiji od 1975. do 1977. a onda se je ponovo vratio u svoju Crvenu zvezdu. U klubu iz Ljutice Bogdana odigrao je rekordnih 590 utakmica i postigao ukupno 287 golova. Za klub čiji je deo i danas, debitovao je sa samo 17 godina, a već naredne je osvojio prvu šampionsku titulu sa Zvezdom i postao predvodnik nove generacije koja je tri puta uzastopno osvajala titulu prvaka Jugoslavije. Poslednji put dres Zvezde nosio je 28. maja 1978. u Mostaru. Nakon igračke karijere, Crvena Zvezda je Džajiću ponudila ulogu tehničkog direktora kluba 1979. Sa te funkcije postigao je najveće uspehe u istoriji Crvene zvezde. Osvojen je Kup evropskih šampiona i Interkontinentalni kup 1991. Prvi predsednički mandat u zvezdi od 1998. do 2002. u teškim finansijskim uslovima i sa neadekvatnim igračkim kadrom okončao je sa dve titule prvaka i dva trofeja u kupu, da bi zatim prihvatio i drugi mandat na funkciji predsednika. Posle loših rezultata crveno-belih i zdravstvenih problema, Džajić se povukao sa mesta predsednika Crvene zvezde. U novembru 2012. izabran je da predvodi radnu grupu koja će upravljati Crvenom zvezdom do novih izbora, a mesec dana kasnije i za punopravnog predsednika kluba. Danas sa mesta počasnog predsednika kluba gleda svoju zvezdu u Ligi Evrope, a prethodne dve godine i u Ligi šampiona, uzastopno četiri godine u evropskim takmičenjima. Gost 15. epizode Sportlajta je proslavljeni fudbaler Crvene zvezde Dragan Džajić. Dragi gledalci, dobroveče, dobrodošli u Sportlajt. Videli ste uvod, kratko i jasno, Dragan Džajić ili kako svi u regionu koji gledaju ovu emisiju znaju, Džaja. Dobroveče, drago nam je i hvala vam što ste gost Sportlajta, što ćete posvetiti narednih sat vremena našim gledalcima. Evo, videli smo ovu najavu. Ali da krenemo odmah početci na Ubu i možda najzanimljivije, jer smo to često pričali sa velikim šampionima koji su bili gosti ove emisije, da možda ništa tako ne napravi selekciju kao ulica kad ste mali. Tu se odmah vidi. To je ta prva i vrlo indikativna selekcija. Pre svega zahvaljujem se na pozivu, a ovo što ste rekli da ulica ili neke manje sredine prave nekako, bar je tako vreme pokazalo, bolje igrače. Jer mi koji smo živjeli u manjim mestima imali smo svakako više prostora da igramo fudbal. Nije bilo problema da odete iz jedne ulice u drugu, sa jednog igrališta na drugo. Naravno, nisu to bili stadioni kao što su u današnje vreme, ali bila su na rukometna igrališta, školska igrališta. Tu je uvek bilo puno dece i moglo je da se igra fudbal. A kad ste mladi, onda nemate ni trenera, nemate nikog u tim godinama, pa onda vam se jave i neki dribling i nešto što kasnije kad odrastete i kad uđete u neki veliki klub, počinjete da primenjujete. Da, tu je bilo simpatično što ste rekli da su ovi stariji dolazili da mole vaše roditelje da vas puste iz kuće da igrate fudbal. Prvog su vas birali u tim utakmicama. Pa jeste, u to vreme svakako svaki roditelj je želeo pre svega da mu deca uče školu, da budu dobri đaci. Nije se razmišljalo o tome da, recimo, i ako ste talentovan fudbaler, ako to zna to mesto da ste vi talentovan, onda roditelj razmišlja o tome kako da završite školu. Naravno, i uslovi su bili daleko teži, jer ja sam imao sam brata i sestru, školovanje nije bilo tako jeftino, tako da morali smo da razmišljamo o tome, odnosno moj otac, ali ja sam u toj meri voleo fudbal da nije bilo prepreka da izađem u nekom periodu i da igram fudbal.
Da li je to nekako zdravije bilo tada u smislu opredeljenja i pogotovo u odnosu roditelja prema deci? Vidimo danas roditelji koji su fanatičniji od svoje dece, koje da li danas treniraju futbal. Govorimo o mlađim kategorijama, tenis, košarku, gde su strastveniji od samih potomaka. Kod vas je bilo obrnuto, vama je otac, kada ste trebali da odete za Beograd, za Zvezdu, rekao, vidi sine, ili škola ili futbal. Ako je futbal, nemoj ovde da se dolaziš, ako je škola, možeš da ostaneš kod kuće. Pa ja mislim da zadnja stvar na koju je moj otac razmišljao kad sam ja o pitanju je bila to da ja igram fudbal i da ću jednog dana biti fudbaler, jer dobro ste to rekli. Sad roditelji dovode decu i žele da oni budu igrači. To što ja na kraju krajeva i razumem. U moje vreme su roditelji branili. Zanimljivo, obrnuto se. Bilo je, ali zaista je bilo tako. Bilo je obrnuto, tako da pre svega oni su vodili računa da budete dobar đak, da učite školu i posle svega toga što da studirate, naravno, i da se zaposlite. To je bilo to vreme tako. Međutim, ja sam veoma rano, kada sam došao u Beograd, i to uz veliko protivljenje mojih roditelja, pogotovo oca, pa i majke, ali zahvaljujući mom bratu koji je takođe bio fudbaler, naravno, amaterski, i koji je tu studirao u Beogradu, on je možda bio i odlučujući faktor u tome da ja pređem u Beograd i posle toga verovatno ćemo pričati o tome što se dešavalo tako. Da li je istina da ste bili bliži čak odlasku u Partizan u tom periodu? To je da je Partizan bio uporniji i konkretniji? Odmah da se razumemo, ja i moja porodica smo uvijek bili zvezdaši, ali to je bilo vreme kad to deca se opredeljuju da Zvezdu ili Partizan. Brat je voleo fudbal i ja sam nekako uz njega to je zavoleo. Otac je bio tako nezainteresovan, čak možda ni u lokalnom klubu Jedinstvo nije gledao neke utakmice, i mislim da ovo sve što sam postigao zahvaljujući mom bratu koji je možda imao jedan veoma bitan uticaj na dalji tok i moje karijere i mog igranja i dolaska u Crvenu zvezdu. Ali ovo, pitao se, znači Partizan je pokušavao da vas dovede? Ne. U jednom trenutku stigao je poziv iz Fudbalskog saveza Jugoslavije da sva talentovana deca, odnosno talentovana deca iz svih gradova u Jugoslaviji odu na logorovanje, tako se to zvalo, ili u kamp koji je bio u Kruševcu. Ja, jedan moj drug sa UBA i dva moja drugara iz Valjeva smo zajedno otišli u Kruševac i tu je bilo oko 300 igrača. I naravno, pošto nas je bilo mnogo, bilo je puno trenera, poznatih trenera koji su radili u jugoslovenskim klubovima. Onda su nas oni, otprilike da bi nas malo istestirali, podelili su nas tako po 10-15 minuta da igramo na dva gola i mene su odmah izdvojili. Ja sam tu proveo jedno 15-20 dana, ne mogu tačno se setim. I kad sam se vratio na UB, došao je prvi Partizan po mene na UB. I to je bio onaj klasičan razgovor sa ocem. Otac je rekao, ne, on ne može, on treba da uči školu ovde. Međutim, taj čovjek iz Partizana, ja ne mogu tačno mu se setim imena, sada je rekao za mene generalnom sekretaru Zvezde Đoletu Mirkoviću, koji je inače oženjen sa UB-a. I on je... To je bio signal odmah. To je bio signal odmah. Sutra dan je Zvezda odmah došla. Došla po mene i to je opet pritisak na moga oca. I otprilike je bio dogovor, takav je bar bio prvi predlog, da dođem u Beograd, da stanem u internatu i da se hranim u menzi. I moj otac je to a priori odbio. Rekao je, ovde mu je škola 100 metara od kuće, hrani se kod nas, kod roditelja, i ne dolazi u obzir. Međutim, ja sam nekako uz pomoć brata našao neko solomonsko rešenje da putujem sa UBA u Beograd na treninge, pošto sam imao 16 godina, pošto je sve to bilo neizvesno šta ja mogu dalje da uradim kao fudbaler. I ja sam svakog dana sa UBA, to je bio dogovor, da idem u školu na UBU, a da dolazim u Beograd na treninge. I sećam se da časovi su se završavali u 5 do 12, u 12 i 5 sam imao autobus, dolazio sam u Beograd na treninge
igrao sam takve utakmice za podmladak. Koliko je ima doba? 60 km? Jeste, da. Tako. 60 km, to trebalo mi je sat, sat i 15-20 minuta. I to sam radio svakog dana, dok jednog dana moj otac je bio u Beogradu i svratio je do Zvezde. I doktor Obradović mu je rekao da kažeš onom tvom sinu da dođe sutra ovde u prostorije, jer treba u nedelju da igra za prvi tim. Ja sam, kad je otac došao na ubi, to mi je rekao, pravo da vam kažem, nisam verovao, mada sam odlično igrao za podmladak i on je pratio te utakmice, doktor Obradović. Znači, vi ste još bili u UBU kada ste zaigrali za prvi tim. Jesam. Neverovatno. Još sam živeo na UBU. I ja sam došao u Beograd, prostorije su bile ovde u Kolarčevoj ulici i kad sam ušao u prostorije i video sam doktora Obradovića koji je u to vreme bio bog i batina. Da, čuveni doktor. Čuveni doktor. Onako sa lulom u hodniku me je sreo i kaže šta je mali, kaže na šta je Zvezda spala, ti treba da nas vadiš. I kaže da ideš sa doktorom Babićem na specijalni pregled, specijalistički pregled, morao sam dobijem odobrenje da mogu da igram sa 17 godina za prvi tim i sutra ćeš, kaže, da igraš protiv budućnosti iz Podgorice. Naravno, sad je moj problem bio kako ući u slačionicu, ne poznaje me niko, kako sa onim drugim igračima. Nije mi bilo lako i uveče sam otišao za svaki slučaj posle treninga da proverim, pošto su novine izlazile uveče ispred borbe, tu su obično čitali svi novine dan ranije i ja sam otišao da vidim da li sam u timu, da li me trener stavi u tim. I pročitao sam da sam u timu i rekao sam sebi, ovo je za mene dovoljno da igram jednom za Zvezdu i sad ne moram, mogu da se vratim ponovo da živim na UBU. To je tako bilo. Odigrao sam tu utakmicu, bio sam možda najbolje ocenjen na toj utakmici, igrali smo 0-0. Koliko ste godine imali tada? Imao sam 17 godina i 8 dana. I posle toga, to je bio kraj prvenstva, i doktor Obradović mi nije dozvolio da idem za reprezentaciju, omladinsku reprezentaciju na pripreme, već je rekao da idem, da ostanem tu, da igram, Rapan Kup je bio u Beogradu. Ne u Beogradu, to su bile međunarodne utakmice, igrali smo sa Poljacima, sa Česima, ne znam više ko je sve bio. I ja kao mlad igrač, igrao sam pun entuzijazma sa tim driblingom i ovo, publika me odmah prihvatila. Posle toga sam, doktor Bradović mi nije dozvoljavao dalje da idem za reprezentaciju, nego da idem na pripreme u Nikšić sa prvim timom i kao takav izborio sam mesto u prvom timu i sećam se da sam bio najmlađi igrač prve savezne lige. Kad je bila kako su vas primili stari igrači? Pa znate kako, ja sam već, meni je važno bilo kako će me publika primiti. Dobro da razmišljaju. I drugo, ja sam poštao sve te starije igrače, sve zvezde, zvezdine zvezde tada u to vreme koji su bili poznati igrači. Je, znate, ali vi ste uvek tu malo stidljivi, znate, kupatila, ulazak, u tuš možete kad se oni svi istuširaju ili kad se oblačite, ali uz jedno poštovanje, ali vrlo brzo sam nekako se adaptirao na sve to, jer sam zaista igrao dobro. I te godine sam ušao prvi tim, igrao sam sve utakmice, izuzev jedne u Sarajevu, kad je pao veliki sneg i doktor Obradović nije dozvolio da igram. I to je jedna utakmica koju je Zvezda izgubila 7-0, inače se sve smo pobedili, igrali nerešeno, osvojili smo duplu krunu te godine i sve to tako krenulo. Fantastičan početak. Zanima me, jako mi je, pričamo često o tome, evo vidimo da je potreban stvarno jedan fanatizam ozbiljan da bi čovjek uspeo i da bi došao na taj neki nivo u sportu, bilo kom, fudbalu, tenisu, košarci i tako dalje. Tako da mi je jako drago da ste ispričali i zbog ovih generacija mlađih koji gledaju, stvarno je fascinantno da neko putuje 60 km autobusom, da se vraća i da tako uđe u prvi tim, ali to je bukvalno jedna lična, čelična volja i upornost koja ne poznaje granice. Pa dobro, mislim da ste u pravu tu. Rekao sam već na početku, meni je otac... Teško je to zamisliti danas, da neko dete ima...
a nije ni lako, nije ni lako bilo da, da se to pute. Meni, do duše, meni stvarno ništa nije bilo teško, jer ja sam i sanjao da jednog dana budem futbaler, da budem futbaler Crvene zvezde, ali to je san. Ali do ostvarenja svega toga treba se prođe jedan put. Ja sam, zahvaljujući svom talentu i svom talentu, to ostvario. Ali tako da sam sve te prepreke koje su stale preda mnom znao da preskočim i da na kraju napravim to što sam napravio u fudbalu. Da, puno toga ste napravili. Da li ste imali u glavi da ćete ostvariti sve? Kažete, to je bio san, ali da li ste negde mislili da je to bilo... Ne, nisam ni slučajno. Međutim, kad se počela da odvija moja karijera, ovako fudbalska, i kad sam video otprilike, kad sam ja sam po sebi stekao neki utisak i o prvoj saveznoj ligi i o tim igračima i o svemu, ja sam sam sebi rekao, ja to mogu da iznesem, ja to mogu da igram. I uvek sam želeo, nikad se nisam zadovoljavao, bez obzira na pohvale ili na nešto, uvek sam tražio nešto više. Uvek sam tražio, kad su me najviše hvali, ja sam sam sebi pronalazio mane i rekao sam, ja mogu bolje, ja mogu više. I nekako me to vuklo kroz celu moju karijeru. Da, negde sam pročitao da ste maltene tokom cele te igračke karijere bili kao nekoj napetosti, gotovo groznici, da nešto morate da postignete još više, da budete najmlađi prvotimac, najmlađi reprezentativac, da postignete najviše golova i tako dalje. Jednostavno, nikad niste imali mir neki do završetka karijere. Tačno. Tačno, uvek sam tražio više, uvek u meni je postojala ambicija da sve to uradim i da oborim rekorde. Bilo mi drago kad sam oborio rekord Branka Zebeca u reprezentaciji, pa sam posle bio rekorder kad sam prestao da igram fudbal u reprezentaciji, ostavio sam 85 utakmica. U Zvezdi sam i dan danas držim rekord od 590 valjda utakmica ili 590 utakmica. Tako da sve neke rekorde sam uspeo da srušim, ali to je bilo nešto moje lično, ne zato da se s tim hvalim, jer ja jednostavno sam samo volio da sam dobar igrač. Motiv više ste davali sebi. Jeste, motiv i da igram dobro i da igram bolje i da se ne zadovoljam nikada, da uvek tražim nešto da može i bolje od onog što sam postigao, i jednostavno tako i danas razmišljam. Dobro, zato ste i postali ikona kluba, a praktično ste skoro celu karijeru proveli u Zvezdi, što igračko osim dve godine inostranstva u Bastiji. I to je zanimljivo, to danas retko imamo prilike da vidimo, osim možda Toti u Romi ili Raul čak nije dočekao da završi karijeru u svom matičnom klubu Realu, Maldini jeste u Milanu. I zaista nešto što je vrlo upečatljivo i teško je sad izdvojiti nešto posebno, to je jedna bila duga, uspešna karijera, evo neke stvari koje su vama bile ovako u najprijatnijem sećanju iz tog perioda igranja. Pa to je period kad vi niste mogli da razmišljate da odete u inostranstvo. Ali znate kako, ja sam igrao u Jugoslovenskoj ligi, to je bilo zaista i interesovanje, bilo je dosta dobrih igrača i to je nešto što vas je vuklo. Međutim, bio je takav propis da pre 28. godine bilo, da. Do pre 28. godine ne možete da odete u inostranstvo i ja se nisam opterećivao. Ja sam imao zaista ponude. Ja, 68. godine u Rimu, kada smo bili u finalu Kupa Nacije, ja sam mogao da biram sebi klub. I uopšte, ja sam, da se to vrednovalo kao sada, onda bi verovatno davno otišao, ali ja se ne kajem nijednog trenutka što sam... Verovatno bi klub požurio da odete, da su današnje vremena. Verovatno, ali ne kajem se nijednog trenutka, evo sad, sa ovog aspekta kad razmišljam o svemu, ne kajem se što sam toliko godina proveo u Zvezdi i ne samo igrački, nego sve ovo što su već vaši gledalci videli u najavi ove utakmice. Tako da kad sad podvučem crtu, znate kako, u nekom smislu materijalnom daleko bi bolje prošao da je to bilo vreme kao što je sada, ali kažem vam, ne žalim ništa. Radio sam ono što sam najviše voleo u životu, postigao sam to koliko sam postigao, neko to ceni, neko možda ne ceni, koliki je to učinak moj, ne bih ja o tome. Tako da, eto, kažem vam, evo, ceo život faktički provodim u sportu, u fudbalu i nije mi žao. Dobro, fudbal nam je doneo mnogo, mnogo toga lepog. Slučajno sam našao jedan zanimljiv intervju gde ste vi pisali, u stvari, taj tekst. To je bio Zagrebački plavi vjesnik, tako nešto. Imali ste samo 22 godine
i bio sam zapanjen kroz koliko ste već zemalja kontinenta prošli već u tom periodu. Jel se sećate tog teksta? Ali u svakom slučaju bilo mi je tu mnogo zanimljivih detalja koje ste vi opisivali, pa čak i boravak u Americi u jednom trenutku sa, ne znam, vjerojatno zvezdom ili reprezentacijom, ne znam ko je bio, s kim ste bili tada. Ali je li tačno da ste kucali na vilu Kirka Douglasa? Jeste. Pa znate kako, bila je to jedna lepa turneja zvezdina, to je možda, išli smo u Ameriku i onda smo bilo New York, Chicago, Los Angeles, San Francisco, Hollywood. Uh-huh. I kad smo bili u Hollywoodu, onda znate kako, Kirk Douglas u to vreme bio, pa, i do današnjih dana, on je velika legenda, su nam rekli, on tu ima vilu, to je... A imao i sina Michael Douglasa. Jeste, jeste. I mi, nas nekoliko iz zvezde se dogovorilo da odemo, da ga vidimo, da odemo kod njega kući. Ušli smo u dvorište, veliko jedno dvorište, bilo jedno 2-3 automobila, izašla jedna žena i kad smo mi se predstavili ko smo i šta smo, ona je rekla, kaže gospodin Kirk Douglas, mislim da mu to nije bila supruga, da je neko ko, verovatno ko je radio. Kaže, on je negde na turneji, neko i nije... Na snimanju, verovatno. Na snimanju, jeste, nije tu. Tako, videli smo gde stanuje bar, pa tako da, ali to je istina, to je istina. Zanimljivo, da. Znači, na prepad ste pokušali da ga upozorili. I ta turneja mi je ostala u jednom lepom, smo zaista bilo lepo vidjeti i Disneyland u to vreme, onaj pravi Disneyland koji je... I dobro, naravno, New York, Chicago i... Ali sve to fudbal pružio, znači nešto mnogo više od samog igranja. A on je meni pružio mnogo više nego što sam uopšte mogao da zamislim. Ne samo u tome da sam obišao ceo svet nekoliko puta, nego u sportskom smislu. Igrao sam na najvećim stadionom, igrao sam protiv svih velikih igrača, pa i imao sam čast da igram za tim sveta. Da, dva puta ste igrali za tim sveta. I da upoznam mnoge velike igrače. I eto, znate šta, kad se već to bavite, kad to volite, faktički ništa mi nije bilo nedokučivo. Doživio sam i mnogo više od onog što sam očekivao. To su bili Beckenbauer, Pele na tim utakmicama. Kakvi su oni bili u kontaktu sa vama? Pa dobro, evo, Beckenbauera često sam viđao posle ovde i u Evropi. Odličan je. Prvo, tad smo za tim sveta, kad on nije bio u toj meri tolika zvezda, u Rio de Janeiro kad smo igrali, čak i on bio predstavnik Adidasa, znam, sećam se da sam dobio njega jednu torbu i kopačke, i tad smo igrali protiv Brazila, a tad sam prvi put igrao protiv Pelea. I na Marakani je bilo, ja sam zadnji doputovao u Rio i na aerodromu me je sačekao doktor Andrejević, koji je bio u FIFA, je bio u bio je rukovodilac neki u FIFA na aerodromu i kaže, Dragane, požuri, doručkuj nešto imate odmah trening na stadionu Flamenga, to se seća. Jarko, u redu, nisam osjećao ni zamor, jako sam putao Pariz, to je vjerojatno i euforija. 10 sati odmah, kao da sam spavao 10 sati. I ja sam to odmah došao tu, sve sam to uradio, odšli smo na trening, znate, tu je bilo, ovako je bio Lav Jašin koji je u to vreme bio najbolji golman na svetu, pa je igrao Beckenbauer, pa je bio Florian Albert, pa je bio Overad, bio Beckenbauer, Šulci još, ne mogu tačno se više da se setim, a da mi je to draga jedna utakmica bila. Uveče smo otišli na Marakanu na trening. I posle treninga, a doktor Andrejević mi je rekao, prvo poluvreme će igrati Mađar Farkaš, a ti ćeš igrati u drugo poluvreme, pošto si zadnji stigao ovde, oni su već tu malo ranije, pa su trenirali. Sam rekao, u redu, za mene zaista bila čast... Da se pojavite tu. Da budem u tom krugu igrača. Međutim, kad se završio trening na Marakani, kad smo ušli u autobus, onda Florian Albert, kome je majka tu iz Bačke Topole, iz Bačke Palanke, govori naš jezik i on mi je rekao, Dragane, rekao mi je trener Kramer da ćeš ti igrati, kaže, u prvom poluvremenu, i on te gledao te sad u Italiji i kaže, isto onako da igraš otprilike po levoj strani, otprilike neki sistem, pošto smo se, imali smo jedan ili dva treninga pred utakmicu. I meni je nekako mi je bilo drago, ipak mi je bilo draže da igram u prvoj postaji nego da... Da, I tako je bilo, čak sam namestio gol Albertu, i bio je pun stadion i prvi put sam igrao tad protiv Pelea. Pele je bio ne za mene, što je bio velika zvezda tad u to vreme, zaista je bio ubedljivo najbolji i najpopularniji igrač u to vreme na svetu. Nego sam gledao i ove igrače koji su bili poznati od mene i popularniji od mene i veća imena u svetu
u svetu fudbala, kako su ga posmatrali onako iz prikajka neko. Jeste, kao božanstvo neko. I eto, to je bio neki prvi susret, posle njegov oproštaj, pa njegove igranje u Beogradu ovde i tako. Sjećam se jedne, na njegovom oproštaju, pre toga je on igrao za Santos, prijateljsku utakmicu proti Zvezde ovde u Beogradu. Bilo mnogo lepo, utakmica, igrali smo 3-3 sa Santosom. I njemu je neko obećao iz Banja Luke Rudi Čajevac. To je bila firma koja je pravila televizor i obećali su mu da će na njegovom oproštaju da donesu televizor. I bio je prijem negde u podne u Riju i kad se ja pojavio, bila je gužva velika, to je bio naš, ambasada naša, bilo je 200 ljudi. On me je pozvao telefonom i kaže, šta je s mojim televizorom? Naravno da televizor niko nije nosio. Niko nije stigao. Ja nisam bio zadužen da mu ja donesem, ali verovatno je mislio da su oni poslali. Naravno nisu poslali. Iako su oni reklamirali, ja sećam, ovako, ekran, Rudi Čevac i njegova fotografija, ali mislim da nikad nije dobio. Čak ni taj televizor nisu poslali, a reklamu zloupotrebili. Da, otprilike tako. Dobre. Mislim, on je bio u to moje vreme, naravno, posle je bilo mnogo dobrih igrača, fenomenalnih igrača, velikih zaista. Nekako on je u to moje vreme bio simbol za fudbal. Pa da, kada kažete Pele, to je neki sportisti se izjednačavaju sa sportom, kao kada kažete Jordan u košarci. Pa jeste. Pa Pele, jeste. Futbal, pa evo i dan Sena, danas. Formula. Pa dobro, da. Pa dobro. Tako je. Da. Zanimljivo mi je tu bilo neverovatnih stvari na vrhuncu popularnosti. Teško ljudi mogu danas da zamisle šta je to bilo u Jugoslaviji tada. I u tom tekstu sam našao i dosta ovako zanimljiv muzički opus, da ste volili Tom Jonesa, Franka Sinatra, da. Gabi Novak, Lovo Novaković i čak snimili ploču u jednom trenutku. Da. To je... O ploči nećemo, to okay. Je bilo marketinjski više nego što ja, ali sam cenio. Ali to pominjem upravo da bi ljudi shvatili koliko je euforija vladala i za sportistima, futbalom, koliko su, i tako da ste čak prodali neki 50.000 primjeraka, što je misleno imenica za današnje. 100.000. Pa zamislite sada nekog pevača ili grupu s tim tiražom, kako bi do neba. Ne bi o toj moje ploči i pesmi. Da, zamislite da ste još znali malo bolje pevate, onda bi to otišao i dalje. Dobro, mogao sam, ali samo za sebe. Ne. Da. Isto danas je komunikacija sportista virtualna više preko ovih mreža, sa fanovima, sa navijačima, dalje Instagram, Twitter i tako dalje, sve ta moderna sredstva telekomunikacije, ali u to vreme vi ste dobijali nekih više od 50 pisama na dan, otprilike tako nešto, i to mi je jako simpatično, nekako mi je zvučala humanije ta komunikacija, znači neki živ čovjek je pisao to pismo, smogao snage, ode u poštu, zaleti markicu da to stigne do vas, i tu je bilo svega i svačega, od bračnih ponuda, traženje novca, saveta, kako da igrate, zanimljivo svakako. Pa jeste, zaista sam primao dobijao mnogo, mnogo pošte i bilo je pisam razne sadržaje, znate, zaista, ali eto, to je bilo tako vreme. Da, meni je simpatično što, kako su navijači objašnjavali kako treba da igrate. Zapamtio sam da je napisao, bar tako citiran u tom tekstu, da protiv Partizana, protiv Rašovića treba da igrate po zemlji isključivo, a kad se umorite da pređete na Mihajlovića, jer je on sporiji. Bilo je takvi. Jeste to uradili? Ne. Ali bilo je takvi pisama. Znate, pa jednostavno to pročitate. Da, i onda prođe. Eto, prema tome, znači, znate kako, ne možete ulaziti u maštu i strasti navijačke ljudi koji vas vole ili kojima žele, pa da su u stanju svašta da vas savjetuju, ali ja sam to tako shvatao i jednostavno to je bio deo neke, evo, u to vreme neke naše popularnosti, naše slave i igranje u tom periodu. Dobro, u Zvezdi je bilo stvarno mnogo toga, teško je da bilo šta izdvojimo od, kažem, tih igračkih uspeha. Da pređemo malo na reprezentaciju, gde ste u jednom trenutku oborili taj rekord, što kažete, Zebecov, i kruna toga je bilo evropsko prvenstvo u Rimu, gde ste dali gol Englezima u polufinalu i u finalu dali gol, ali smo na kraju ipak osvojili drugo mesto, vice šampionsko. Jeste. To mi je ovako sad kad gledam na fudbal i na sve to, na to šta sam postigao kao igrač, mnogo mi je žao tog perioda što nismo bili prvi. Nije isto biti
prvi biti prvak Evrope. Jer na kraju to ulazi u istoriju, uvek se to pominje, nikad se ne zaboravlja. Čak se ni ovo ne zaboravlja. Ali meni je to, ta utakmica, meni lično, a i reprezentaciji Jugoslavije donela veliku slavu. Mene su posle tog Firence i pobjede nad Englezima i taj moj gol koji sam postigao i posle u finalu protiv Italije gde smo igrali još bolje, neko sam dobio, stalno sam dobio pozive to iza tim sveta i onda kad su bili oprošteni tih velikih igrača od Lava Jašina do Kolunje, onda gde sam još bio na oproštima tih velikih igrača, to je nešto nezaboravno i to je nešto što je meni lično taj uspeh doneo toliko puno i na ovim prostorima u Jugoslaviji, a i šire. Da, pretpostavljam da ste tada mogli da odete u inostranstvo da bi to bilo ko zna koji klub i koji ugovor. Ja sećam te posle finalne utakmice u Italiji, prišao mi je Faketi i pitao me da li bi ja igrao u Italiji. Ja sam znao da ne mogu. I da su propisi takvi, i onda sebe nisam hteo da opterećujem. Znate kako, kad nešto ne možete, onda zašto bi ja sad, znam da ne mogu, mogu da se prave neki to, da pišu novine, ide, ne ide, može, ne može, i ja sam znao da ne mogu, i jednostavno sam stao na tome, koncentracijama je bila na naše prvenstvo, na igre u reprezentaciji, na sve ono što sledi. Da, kasnije ste, to sam pomenuo na početku, 2 godine proveli u Bastilji i to je nešto što je, da kažem, ako bilo u poznijem periodu karijere, tako da jedno iskustvo, evo, možete i to da pomenete. Pa ovako, ja sam u 27. godini na jednoj prijateljskoj utakmici u Zrenjaninu, to je bilo 3-4 dana pred početak našeg prvenstva, slomio nogu. I sećam se da sam u autobusu, Miljan mi je rekao da ja igram celu utakmicu. Sam rekao, pa u subotu igram ovu utakmicu. Pa tamo je Miloš Milutinović, je trener Proletera, pa je zamolio da ti igraš celu utakmicu, malo i zbog publike, zbog ovoga. Kaže, znaš, da učinimo i Milošu i ovo. Ja sam pristao i u drugom poluvremenu, on je zamenio maltene ceo tim. Ja sam ostao u jednom sudaru sa golmanom Šarovićem, sam slomio nogu i posle toga sam otišao u vojsku. Bio sam 15 meseci vojnik. Da, nevjerovatno da u tim godinama nije bilo popusta nikakvog ono za igrača. Znate šta, moram sad da vam ispričam jednu stvar, verovatno će to da interesuje vaše gledalce. Mene Isidor Papo, koji je bio načelnik VMA, kad sam došao na jedan pregled sa slomljenom nogom, to je bilo posle 20 dana vojske, i ušao je tu gde sam ja ležao, nije znao ko leži tu, i onda je gledao snimke, gledao je te vojnike, i jedan pukovnik koji je bio u njegovoj pratnji mu je rekao, pogledaj ovaj snimak. On je pogledao, pa kaže, šta je ovo? Kaže, pa ovaj vojnik ne može služi u vojsku. Pa kaže, ne poznaješ tog vojnika? I on je uzeo ovako, pogledao me. Kaže, Džajo, si to ti? Rekao, ja sam. Kaže, diži se odmah, kaže, idi, ne možeš ti sa ovom nogom da služiš vojsku. I ja sam otišao, vratio se u Sombor i očekivao sam da budem oslobođen. Međutim, stigo je drugo pismo gde je reklo neka ostane u vojci, nek se oslobodi, ne znam, mnogi stvari tamo, čizama, ne znam, neke obuke jače i ovo, a ne može da izaći iz vojske. Kako vreme, ono, nevjerovatno. I onda možda mislite da sam... Znači, u 27. godini neko prekine na 15 meseci karijere, to je stvarno nevjerovatno. I zadnjih mjesec dana moje vojske, reprezentacija išla na svjetsko prvenstvo u Nemačku, ja sam kao vojnik igrao svjetsko prvenstvo u Nemačkoj. Došao je Biće Mladinić kod mene, bili smo 20 dana, on i ja smo zajedno trenirali. I ja sam igrao kao takav svjetsko prvenstvo. Bilo je nekih mnogih stvari gde sam možda i mogao da očekujem neku i protekciju i nešto da se desi, pa u interesu i mene, a na kraju i posla kojim sam se bavio, ali uvek sam tu nailazio na kočnice. Pa da, negde ste praktično bili žrtva tog svog imena i uspeha, jer ste trebali da date primer narodu, naciji, da eto Dragan Džajić služi vojsko. Eto vidite, otprilike tako. Pa otprilike to je tako, pa otprilike to, takav je tekst i glasio. Tako da je to, eto, koliko ste negde imali nekih lepih stvari, imali ste tako i ružnih stvari. Bio sam primer za sve, da ne ulazimo dalje koje su još stvari dešavale. Imamo još vreme, možemo i to da...
Ajde da završimo polako ovaj igrački period, nemoguće ga je završiti brzo, ali on zaslužuje sigurno nekoliko emisija, ali ste jednu fenomenalnu karijeru nastavili, mogu slobodno reći, uspešnijom po meni, upravljačkom. Mislim, u smislu trofeja koji su osvojeni kasnije u međunarodnim takmičenjima. Mnogo je toga rečeno, mnogo ljudi znaju, ali to je sad milion nekih kockica koje je trebalo sklopiti od organizacije kluba, igračkog sastava, kako da se napravi taj korak dalje, jer ste u domaćem prvenstvu često bili prvaci, najbolji i to nije zadovoljavalo više navijače ni vas, pretpostavljam. Upravo ste, sve je tačno. Zvezda je tu bila prvak Jugoslavije, osvajala duple krune, kup Jugoslavije i nekako dolazilo je dosta sveta i nekako je tu bila želja da se to materializuje na drugi način, da pokušamo nešto da napravimo u Evropi. I jednostavno, ja kad sam došao za tehničkog direktora, u moje glavi uvijek bilo, prvo sam morao da osmislim svoj posao, da vidim kako se to da funkcioniše. Pa onda kad sam sticao poverenje ljudi iz uprave, onda sam imao i nekako veća ovlašćenja i mogao sam da razmišljam u pravcu koji sam ja želeo. Znači, da gledam igrača i da dovodim onog za koga sam ja smatrao da može da igra u Zvezdi, nisu mi pravili probleme. Možda je nekad u nekom trenutku neko bio preskup ili ovako, ali i u toj meri mi se izlazilo u susret. Tako da smo sklapali kockice, napravili smo taj dobar tim, i to je nešto što mene ovako kao čovjeka koji je toliko proveo i kao fudbaler i kao direktor i kao predsjednik, ovako, to je nešto što ja ne mogu nikad zaboraviti i uz zahvalnost igračima koje su igrali, a u velikoj sam meri, ne u velikoj meri, skoro u 90% slučajeva su to izbor moj, moram sebi da se pohvalim sa tim i da kažem to je nešto što ostaje u mom srcu i nešto što ja mislim da za jedan dug period neće niko ponoviti. Da, imali smo priliku da ugostimo i Dejana Savićevića u ovoj emisiji i on je rekao jednu zanimljivu stvar, da to je više vezano za vas, da se i na greškama uči da bi se došlo do cilja. On smatra da je dobra lekcija Zvezdi bio poraz u Kelnu u svakom smislu, organizacionom, igračkom i svakom drugom i da kaže da smo tad uzeli taj kup UEFA, teško da bi uzeli Ligu šampiona, kup šampiona u stadiju, to vreme kup šampiona. Dobro, slažem se ja sa Dejanom. Ali tu nam je falilo dva igrača. To ste znali. to bi vam verovatno i Dejan sad ponovio, ali falilo nam je tu da budemo kompletni. Tad na individualne sposobnosti i Dejana i Prosinečkog i Jugovića i koji je sve igrao u tom timu, to je bio sklopljen tim faktički, ali dolazak Belodedića i dolazak Siniše Mihajlovića je upotpunio ekipu i to je već bila druga ekipa u odnosu na tu na tu utakmicu koja je igrana u Kelnu i koju vam sad više spominjem. Dobro, priča se tu mnogo zanimljivih stvari upravo o tom dovođenju igrača. Vi ste praktično doveli, kažete i sami, 90% igrača koje ste hteli. Da. U toj ligi je bilo puno dobrih igrača, vaši izbori su se pokazali kao ispravni. Ali evo malo da nam date detalje. Koga je, na primjer, bilo najteže dovesti? Je li to uvijek bilo glatko ili ste morali za svakog? Mislim, govorimo o Pančevu, Savićeviću. Prosinečki je bio srećom odbijen od Dinama u tom trenutku. Ja ću vam ispričati onu verziju za koju sam 100% siguran. Najteže je bilo Pančeva. U prvom trenutku mislili smo da je to najlakše. Ja sam se dogovorio sa njim i mogu da vam kažem da pominjat ćemo još nekih igrača, ali ja se dogovorio sa njim i rekao ovo, hoćeš, hoću, može, sve u redu. I onda dan uoči njegovog potpisa javlja se njegov menadžer. To je bilo negdje oko 11 sati uoče, zove me na kuću i kaže ja sam menadžer od Pančeva. Ja sam ga, poznavao sam ga ovako, znam otprilike ko je bio advokat jedan i rekao mi, znaš kako, Darko ima tu još neke zahteve, Partizan je tu vrlo ozbiljan i oni mu daju mu mnogo više i tako je. Međutim, ja sam rekao, pa dobro, ako je to tako, ja se dogovorio sa njim, ali
ja sam obavestio i klub i predsednika, tako da, ja ne znam, pa znaš, kaže, ako to bi nešto, on još nije definitivno odlučio, ali kaže, to je sad tako, ovi mu daju mnogo više. Ja sam rekao, ja ne mogu, ja moram da obavestim predsednika, ja to već obavestim predsednikom, kaže, pa ako je tako, ne mora, kaže, ni da dođe. Međutim, javlja mi se ponovo advokat i isto ne mogu tačno setim razgovora, da bi me posle 10-15 minuta pozvao Darko. I kaže, direktore, ja znaš ovo, Partizan, da, ja kažem, jel hoćeš ja dođeš sutra u Beograd? Kaže, hoću. I mi se dogovorimo da dođemo u Beograd, da odemo kod predsednika, pa da se dogovorimo. Umeđu vremenu ja obavestim predsednika, rekao, da dođemo mi kod vas u kancelariju i da vidimo još da napravimo nešto ako možemo. Kaže, u redu. Ja sam znao ako on dođe tu u Beograd, da su nam tu sad opet velike šanse. I ona mi ispričao istinitu priču, da je njegova žena već u Londonu, da se on dogovorio to. Ta čuvena priča da je žena čekala u Londonu. Jeste, jeste. I onda smo ga pitali, ti hoćeš u Zvezdu i šta je to, još ne znam da li da smo popravili neke materijalne uslove njegove, ne mogu tačno se seti. On je rekao, hoću da igram u Zvezdi. I onda je, kaže, jel mogu ja da pozovem odavde suprugu u London? I naravno pozvao i kaže, ne prihvataj ti ništa, čekam te večeras na aerodromu, ti dođe. A onda se ona se bunila bila. Ali eto tako. A onda nisam, kaže da je onda ih je Partizan poslao na služenje vojnog roka. Jeste. Pa znate kako, Dejan je bio mlad igrač, bio talentovan i normalno je da... Opet se vraćamo da priča o vojsci. Da. Ali Dejan je, kad je Dejan u pitanju, on ima jednog velikog prijatelja, velikog zvezdaša, koji ga je mnogo voleo kao igrač. I on je tu puno, i naš predsednik koji su imali poslovnu saradnju sa Podgoricom i sa Crnom Gorom, tako da su, kad je on u pitanju, on veliki utjecaj njih dvojice bio da se već izdođu u Zvezdu. Sinišu Mihajlovića sam doveo kad sam gledao jednom Vojvodinu, bili smo zajedno na pripremama na Igmanu i video sam ga, pitao sam Ljupka Petrovića za njega, jel možda mi njega dovedemo, jel možda mi napraviš razgovor sa njim, kaže mogu. Prva utakmica Zvezda Vojvodina u Beogradu, Siniša igra, imao je žute kartone, nije igrao, mi ga dovedemo u kancelariju, ćeš da igraš u Zvezdi, hoću. To je bio najskuplji transfer Zvezdin. Za njega smo puno platili. Belo Dedić je na sebe će. Kako je Belo Dedić došao u Zvezdi. I neki stica iz okolnosti. Jeste, pa dobro. To dobro, sve treba se desiti, da. Znate šta, sklopio se tim. Sklopili se kockice, doli smo i dobrog trenera. Ljubko Petrović je bio dobar trener. Ljubo veliki udeo njegov imao tome i bili smo kao klub dobri. Imali smo zaista tim da smo mogli da igramo sa svakim na svetu. Naravno i da gubimo i da dobijamo. Kruna svega je evropska titula. To je nešto što ostaje za uvek. I na kraju, ako sa nečim može da se pohvali čovek, to je taj period. I ti igrači možda, oni su bili suviše mladi da u tom trenutku nisu ni shvatali šta će to da znači kasnije za njih. Evo, i dan danas su oni svi legende, svi ih pominju i još će dugo godina se piše o njima kao najboljoj generaciji, kao generaciji koji su najbolji igrači i svašta nešto što verovatno da nismo bili i da nismo to uradili, bili bi brzo zaboravljeni. Pominjali ste jačinu te Jugoslovenske lige tada koja... Pa možda ne pretjerano, bila je možda i peta neka u Evropi u tom trenutku, od prilike, da kažemo, gore-dole po kvalitetu. Četvrta, peta. Jer je to zanimljivo, taj uspjeh, ajde da kažemo, postala je ta srpska osnova tima, ali je to bio jedan multinacionalan tim, u smislu Pančan, Najdorski, Prosinečki, Šabanadžović, da ga ne zaboravimo i tako dalje. Jednostavno, ta širina prostora je vama davala više manevra i mogućnosti. Jeste. Jeste, ja kad sam počeo već da radim taj posao, ja jednostavno, moja filozofija je da Zvezda mora da ima dobar tim. Džabe priče sve kad vi gubite i kad ne postižete rezultate, kad tražite milion razloga na bilo kojoj strani opravdanja, ako vi nemate tim. Moj princip je bio uvek da Zvezda mora da ima tim koji je za respekt. I na našim prostorima, a u to vreme se igralo i u Evropi. Je, znate, tako da, eto, ja sam, to je bila moja vodilja. Važno je da je dobar igrač i nije bitno. Da je dobar igrač, onda, znate kako, mislim da meni nije bilo teško da procenim nekog ko može da igra u Zvezdi, ko može da zadovolji. Mislim da nisam mnogo grešio tu, da sam u velikoj većini slučajeva
pogađao sa tim igračima i oni se na kraju krajeva, velika većina njih se odužila na najbolji mogući način. Tako i danas razmišljam. Tako i danas razmišljam, ko što i danas mislim da Zvezda mora da ima dobar tim, mora da ima pre svega za našu ligu da dominira i da postiže polako, postepeno, korak po korak u Evropi. Da, jel možemo sada, ne da se ne vraćamo ponovo puno u prošlost, ali evo da zagolicamo i tu maštu navijača, ajde da bude ono šta bi bilo da je bilo. Koji su to igrači koji su možda još trebali stignu u Zvezdu? Pominju se Šuker, Jarni u nekim razgovorima, koje Ljupko je o tome pričao. A... Da, da. Ili možda još neko, ne znam. Da. Pa mi kad smo napravili taj uspeh, onda nije bilo problema da... Prepreke više za bilo kog. Za bilo kog. Ne mogu sad znati kako bilo je to od Mijatovića, koji je dobar igrač, ne kažem da je da Mijatović, pa Šuker, pa Asanović, pa Boban koji je služio vojsku. Boban isto je bio. Ja kad sam dovodio Cvetkovića u Zvezdu, kad smo otišli u Zagreb, on mi je rekao, hoćete Bobana. A mi smo već imali tu i Prosinečki, i Stojković, i Savićević. Imali smo tu igrača. Boban je fenomenalan igrač. Boban je izvanredan. Znači, postojala je ta mogućnost. Da, ne, ali kao nismo. Kao ideja, mislim. Kao ideja, i to je Ćiro Blažić tu ponudio. Ali, pa kao što je bilo i za Mijatovića kad mu je propao transfer u Hajduk. E sad, naravno, nije Mijatović se ponudio, nego preko nekog. Sad, da li je to bilo istinito ili ne, ali on je nama ponudio Mijatovića. Ali bili su isto ovi igrači u Zvezdi i onda bi samo pravili probleme. Nije bilo potrebno za to. Iako i Bobana i Mijatovića spadaju najbolje jugoslovenske igrače koji su igrali na ovim prostorima. Znači, bilo je mesta i za njih, ali znate kako, ipak morate da vodite računa i to da ne napravite neku pašte. Da, morate se razmišljati o igračima, njihovom egu, o svemu. Jeste, to bi bilo najteže za trenera, znate. Da. Tako da smo vodili o tome računa. Jeste. Dobro, imali ste tu neku često saradnju i sa Dinamom u smislu igrača koji su dolazili odande. Pomenuli ste Bodu Cvetkovića, Toma Ivkovića, Šanije Golman, Papasinečki. Bračno, tako je. Da. A da li je ikada postala mogućnost da Ćira Blažević dođe u Zvezdu? Pa to je bilo, neko je razgovarao ja lično nikad. Nije, mislim, ni Vladimir Cvetković nikad razgovarao. Ali neko iz uprave jeste razgovarao, ali da li je to bilo zvanično, jer i taj čovjek koji iz uprave razgovarao, možda je u tom nekom razgovoru neoficijalno, neformalno. Ja mislim da je više to nego što je to doprelo do nas u klubu. Tako, on je trener koji je, eto, vi znate, Ćiro Blažević, koji je zanimljive energije. On je zanimljive i on uvek govori, žao mi je, međutim, pitanje je sve to, da li bi on zaista i došao i da li je sve ovo istina što on priča. Ja imam lepo mišljenje o njemu, mislim da je dobar trener, da on ima jedan specifičan način rada sa igračima i sa klubom koji vodi. E sad, meni je drago ako je on želeo da dođe u Zvezdu, ali da je to bilo nešto toliko ozbiljno, ja nisam baš siguran u to. Da. Dobro, još da se posvetimo toj kruni, da kažem, ipak je Kup šampiona, naravno, stvar prestiža i titula, interkontinentalna titula prvog sveta, ali ti dani, često ste o tome pričali, ali evo nekako ukratko od tih koliko 7 dana boravka u Bariju pre utakmice, i tu treba proceniti da li je to mnogo, malo. Dosta ste se i uplašili za igrače, da li će upravo zbog godina i svega podleći atmosferi, pritisku i mnogim raznim fudbalskim i nefudbalskim stvarima. Jeste, i bunili se igrači, ali mi smo otišli u jedno izvanredno mesto pored Barija. To je bila jedna hacijenda, tu su igrači dosadno malo jeste, ali ulog je toliko veliki da su oni jednostavno ste morali da se izborite sa tim. Ja kao bivši igrač... Tadi nikad više. Ja kao bivši igrač sam to potencirao i uvek sam govorio, vi momci niste svesni šta vam ovo znači ako budete prvaci Evrope. Niste, sad niste svesni. Su zaista bili oni, to su sve mlada ekipa. E sad, to je teško bilo ubeđivati stalno. Jedno, to je bilo, znate kako, tražilo se da se isključi program televizijski, ne znam, u neko doba. Međutim, nekoliko njih je ostalo, pa gledalo do 3-4 sata ujutru i mi smo to čuli. Mi smo se poslije dogovorili, ali to više taktički nego što bi stvarno to uradili, da ih vratimo za Beograd. Pa ja sam rekao, Ljupku, napravi trening bez tih igrača, da vidiš kako će da reaguju.
pa su oni se malo i poplašili, ali to je bilo sve sastavni deo neke strategije, neke taktike. Ali evo, to su detalji koji su bitni. Pa jeste, pa ne, znate šta, pa sve je bitno do toga, znate kako, pa, i onda morate imati faktor sreće, ne možemo mi da kažemo da nismo imali malo sreće i da vi možda budete prvak Evrope, baš da nemate nigde ni trunke sreće, to je nemoguće, čak i ove bolje ekipe od nas i veće ekipe, ako nemate dozu sreće, ne možete baš sve to da ostvarite. Pogotovo mi, zemlje iz koje dolazimo, i mi smo zaista imali smo dobar tim i tim koji je bio mlad, koji je mogao da napreduje, a mlad igrač ili mlad čovjek uvek ima neke svoje zahteve, ali eto, izdržali smo sve to, ali kažem vam, svi smo profitirali tu, ali ti igrači koji su igrali to finale ostaju za navek. Nezaboravni u istoriji, bar našeg kluba. Dobro, tu smo već pomenuli da su se sve kockice sklopile od biranja igrača, organizacije kluba. Ovo nije tip neke tabline emisije da vas mi pitamo nekim vašim kasnijim odnosima s nekim ljudima, ali vidimo i ona slika gde sa Cvetkovićem držite onaj trofej. Svako je tu odradio svoj deo posla, da budemo pošteni, znači u sektoru kojim se bavi. Apsolutno se slažem sa vama. Ne znam šta bih mogao da dodam. Jednostavno, mi smo bili deo kluba i svako je imao određena zaduženja. Svako je znao šta radi i koje su njegove obaveze kad je klub u pitanju. Tako smo se i ponašali. I ja nikad nisam rekao ja, pa sam ja sad ovako. Svako je mogao da uzme onoliko slave za koliko je smatrao da mu pripada u tom trenutku. Tako da svi mi koji smo bili učesnici u svemu tome, pripada nam neki deo zasluge i slave. Naravno, pod brojem jedan su igrači i ja se tako i ponašam, bez obzira na nešto što se možda kasnije mogli da izdešava u nekom trenutku, a o tome nećemo sad. Nekako mi se čini da je u Zenitu ne samo fudbala, Zvezde i mogu da kažem slobodno i za druge sportove, prekinuta silom, brutalno, ta sportska priča zbog poznatih dešavanja 90-ih, ratova, svega, gde smo počeli da dominiramo od, ne znam, tenisa, košarku, ne pominjemo, u futbolu je ta liga dobila svoj sve ozbiljniji obrazac, Partizan se ozbiljno poveče, Osim došao i tako dalje. Teo sam da kažem da, recimo, kad gledam neki spisak igrača reprezentacije, nešto sam slučajno gledao, pripremajući za neke od ovih emisija, pa recimo, reprezentacija u jednom trenutku imala tri igrača iz Rijeke, Hristić, Jerolimov i Gračan. pa idi dobiti u Rijeku, mislim, na kantridu. I to nije samo, bilo i drugih jakih timova. Šta mislite, što je toliko negativne priče? Zašto se polazi uvijek od negativne priče kad se priča o potencijalnoj regionalnoj ligi, gde ja vidim samo takmičarski smisao, ne neki sada ujediniteljski, da ponovo pravimo neke zemlje i tako to. Ko to može da objasni? Znate, situacija je takva, to niko ne sumnja da bi liga bila kvalitetnija, ali jednostavno to neće zaživeti. Da. Neće zaživeti. Pesimista ste tu. Jesam. Objektivno sam pesimista, iako mnogi žale što i mnogima je možda, bar kad je fudbal u pitanju, da bi on bio kvalitetniji, da bi bilo veće interesovanje, ali sve druge okolnosti ne idu u prilog i jednostavno tu ne treba čačkati ništa mnogo, jednostavno to je za sada tako i da li će se to jednog dana promeniti, moguće da hoće, ali o tom potom. Da, tu ima zanimljivo, ljudi zaboravljaju, imali smo i Mamića kao gosta koji inače vas, Bog zna kako, ishvalio, rekao je da kada bi video Vasi Cvetkovića uloži Maksimira, da bi on ustajao mirno dok vi prolazite. Pa dobro, on je sportski čovjek i on je to radio i znate kako, za ono što on uradio Dinamo, njemu treba skinuti kapu i poštovati to. Jer objektivno je tako. Nisam ja, sad ne znam, Mamić mi je, ne znam kakav prijatelj. Da, pa da, dobar, da. Jednostavno zato što ga poštujem to što je on postigao sa Dinamom 10 puta za redom prvak. Napravio je transfere fenomenalno, klub je u velikom dobitku. Koja je to dlaka, ja to se tražila njemu i da doživi to što je doživeo. Naravno, drago mi je što je to rekao i za mene i za Cvetkovića, da bi volao da nas vidi i da je sad neka situacija ovde i mi bi isto to voli. Međutim, to je sad tako i jednostavno nije vreme za to. Da, ne zavisi od ljudi iz sporta. Ne zavisi. Jasno. Da, evo, rekli ste, pomenuli ste i Mamića, kako su njemu tražili dlaku u jajetu i šta doživljava.
Vi ste sami negde rekli u, mislim, filmu koji je rađen o vama, da, da nije sve bilo med i mleko u vašem životu. Imali smo i tu ovaj, neprijatnu situaciju oko vašeg hapšenja. Da li dan danas znate zašto se to tako desilo i ko je to uradio? Pa ja, znate kako, ja, pošto je već prošlo 12 godina od svega toga, ja nerado pričam. Znam, naravno, znate kako, nisam ja čovjek koji ne poznajem nikog. Iz bilo koje sfere ljudi, da li je politika u pitanju, da li je sport u pitanju, da li su poznanstva u pitanju i ne može nešto da se sakrije, a da se jednog dana ne sazna. Ja sam odmah znao, odmah sam u početku pretpostavio i to se na kraju ispostavilo da je tako, ali znate kako, ako mogu da izbjegnem tu priču i da se ne prisjećam svega toga, zaista mi je bilo i teško i jedna ružna uspomena i mnogo su mi poremetili i moju karijeru, mnogo su me uvredili kao čoveka i kao sportistu, jer mislim da sve to nisam zaslužio, ali da se sad ne bih pravdao, jer mislim da bi me emocije prevladale i ne bih rekao sve ono što imam da kažem, neka to ostane tako, ali mislim da je to bruka za neke ljude koji su mi to uradili, a svesno su to uradili, ja znam ko su te ljudi. Da, nekako ste se tokom karijere i igračke, a i da kažemo funkcionerske, ne volim taj izraz funkcionerske, ajde da kažemo i sportsko-radničke, isto upravljačke, klonili da pričate o politici, bavili ste se svojim poslom, igrali fudbal, vodili ekipu kako ste najbolje umeli, uspešno svakako. Ali evo, to je primjer negdje da nezavisno od vas se volje, pa realno možemo kažemo politika i neka siva zona vas uvuku u blato. Mislim, nećemo mnogo pričamo o tome, ali eto, znači ne kontrolišete svoju sudbinu tu, a niste hteli da se bavite time i da čačkate nešto. Pa, znate kako, imate stvari, nije to jedina stvar u životu koja se meni tad dešavala da mi se nije svidjela. Imao sam još puno tih stvari o kojima bi čovjek mogao da priča, ali ne znam šta bih vam rekao više na tu temu. Ne znam šta bih vam rekao. Ja sam čovjek fudbala, ja sam čovjek sporta, to sam pokazao, dokazao. Jer ja sam u fudbalu i 58 godina. Je znate, meni je fudbal pod broj 1, to je moj život bio ceo. O čemu ja drugo mogu sada da pričam? Naravno, nisam čovjek koga ne interesuju i druge stvari u životu. Nisam čovjek koji ne gleda dnevnik ili ne prati neka dešavanja i izbivanja, naravno. Nije. Znate kako, ali ja kažem, moje opredeljenje je bilo sport, ja sam tu želeo da se pokazujem, da se dokazujem, da doprinesem šta sam od svega toga uradio, neka ljudi, oni koji me poznaju i koji su me gledali, govore o meni, ja lično o sebi ne mogu nikad da govorim, a pogotovo da ulazim u nešto što je van domašaja mojih razmišljanja i mojih shvatanja, prema tome neka ostane na ovome što do sada razgovaram. A kako gledate danas u odnosu na vaše vremena se sportisti mnogo više angažuju u davanju svog glasa za razne stvari. To može biti politika, može biti humanitarna pomoć koja je vrlo opravdana i česta kao njihov motiv obraćanja javnosti. Imamo, da ne pominjamo, i najveće svjetske asove koji na razne načine se angažuju u tom pogledu. Ono, mnogo više čini mi se nego ranije. Pa, ili je to opet možda zbog tog načina komunikacije današnjeg? Pa pre svega to mediji. Uvek neki medij ima kome je nešto interesantno da neko poznat ili iz nekog sfere sporta, kulture, ne znam, filma, ne znam, ljudi koji su ovako poznati želi da čuje i neko drugo mišljenje. Ja ne vidim ništa loše u tome ako neko nekog simpatiše ili ako neko nekog voli ili ako predaje. Ja ne vidim tu ništa loše. Da, pošto kažete da pratite stvari, pretpostavljam da imali smo i dramatičnu situaciju u NBA-u ove godine gde su igrači afroamerički u jednom trenutku hteli čak da bojkotuju ligu zbog ovih dešavanja u Americi, pa je nekako rukovodstvo uspelo sve to da izravna. Ali vidimo da sport daje snažan pečat na društvena zbivanja. To je onako baš odjeknulo. Pa dobro, on je sastavni deo svakog društva i kod nas je on prisutan. To su igrači su pokazali moć tu, znači da nije samo da ne mogu da utiču na stvari, da samo igraju. Pa dobro, mada, znate kako, niko ne voli, ili bar velika većina ne voli, ili bar je to kod nas da vi ulazite duboko u neku, ili u politiku, ili u neke druge sfere. Ali ja lično, mislim, čovjek može da nekog voli, da ga ne voli, da ima određeno mišljenje o njemu i da je to individualna stvar. Ne treba to povezivati ni sa klubom, ni sa nekim drugim stvarima.
A da, ostalom klub ima razne navijače, ne možete vi da i kontrolišete ko navija za njega i ne navija. Imamo situaciju da dosta bude, sad skoro je digla ova slika kada je kapetan Dragan posetio Zvezdu, slikanje i tako dalje, da čak i jedan deo navijača Zvezde kao nije bio zadovoljan time, veći deo jeste ili nije, nije ni važno, ali evo kažem, to su ti momenti koje štampa svakako, koji su zanimljivi medijima i javnosti, a nisu, ne spadaju baš u kontekst sporta. Pa to i da ste Pele, vi bi rekli, pa nije on, najbolji je, ne znam, drugo, ili trebalo je ovako ili onako. Sad vi ne možete da ulazite u to šta treba ili ne treba. Kažem vam, ja sam volao se bavim futbolom, se bavim sportom, to je bio deo mog života. Uvek ću imati određeno mišljenje za određene ljude, bez obzira šta ko misli o nekome. Ja imam, naravno, i svoje mišljenje u svakom, da ću ga ja javno iznositi ili ne, to je sad lično moja stvar. Ali zašto ne bih mogao da se interesujem za neke druge stvari? A već sam rekao šta je prioritet moj u životu bio, čim sam se bavio, od čega sam živeo na kraju krajeva. I jednostavno, ne znam šta bi drugo mogao da kažem. Evo, da se posjetimo onda sadašnjosti i ovom, aj prvo malo o klubskom futbalu. Rekli ste da klubovi jednostavno igraju u uslovima kojima igraju, liga takva kakva je, ali da treba da nađu način da poboljšaju način na koji igraju utakmice, da svoju snagu pojačaju u međunarodnim utakmicama. Kako vidite ovo današnje stanje našeg futbala, klubskog? Pa, sad vam kažem, prvo, fudbal treba da se igra i sad, ovako ja sa mog aspekta, sad mi imamo 20 kluba prve savezne lige. U nekim situacijama je to mnogo. Ali afirmišu se klubovi, dobije neku šansu da igra u Surdulici, u Novom Pazaru, u Proleter, ne znam, pa TSC iz malih mesta. Jer i tu se rađaju igrači, to treba širiti. E sad, globalno, da li je to dobro kad je u pitanju klub, kao što je Zvezda ili kao što je Partizan, od kog se traži da igra u Evropi, ja ne znam, ali da može da se nađe igrača, da može da se sa ovih prostora, pa i da se pojača sa strane i da se postiže i malo bolji pomak kad je Evropa u pitanju, to apsolutno se slažem sa time. Ali ako me pitate da li je mnogo 20 klubova sad, trenutno po kvalitetu jeste mnogo. Ali da li je to dobro za popularizaciju fudbala u tim sredinama, recimo gde imate i publiku i gde ljudi žele da vas gledaju, s te strane je u redu. U reprezentativnom fudbalu mislim da imamo dovoljan broj igrača, nažalost, koji većinom igraju u inostranstvu, da li je nažalost ili na njihovu sreću, i da bi morali da postižemo malo bolje rezultate, to je činjenica. Makar mali pomak da napravimo, bilo bi dovoljno da se ovaj narod digne na noge, ovom narodu ne treba puno, da se napravi jedan malo bolji uspeh, onda su svi zainteresovani za to. Stalno ljudi to očekuju od reprezentacije. Da li su to nerealne želje ili je to... Pa nisu nerealne želje da pobedite Norvešku, recimo. Ili da pobedite. Nisu to nerealne želje. To su realne želje da vi možda pobedite. Pa znate kako? Pa evo i ovaj pomak Zvezde, moram da pomenim Zvezdu, sad što je igrala u utakmicu, već četvrtu godinu za redom igra u Evropi. Koliko to i šta, to je sad druga stvar. Nije prijatno ni kad izgubite sa 6-0, ali ste igrali, nekog ste i pobedili. To je taj pomak, ne možemo sada tražimo da budete prvaci Evrope, ali stepen po stepen da napredujete. Tako mislim i da to u ovom trenutku mora se shvatiti da je to realna činjenica. Da, uvek je, evo da još i to, na domaćem fudbalu ostanemo, naravno da je bilo tenzije između Partizana i Zvezde, da je to navijačka strast jača od mnogo toga realnog i normalnog često, ali mnogima smeta stvarno taj zatvoren odnos između rukovodstva oba kluba. Vi ste naravno čovjek Zvezde, uvek ste branili, i ostalom, verovatno jedini koji je imao i zastavu svoju na severu, Dragan Džajić. Ali evo, ja ću dati jedan primjer normalnosti, mada su to apeli koji se bacaju u vetar i vapaj. Kažu, ja se dobro sećam Čapojnić Ivića, poznajete dok je držao teniske terene na Crvenoj Zvezdi. Vi ste igrali tenis tad tamo. I ja lično sam došao sa Savom na Sedma Rakane Miloševićem da odigramo tenis u trenutku kada se lomilo da će samo preteći po broju utakmica za reprezentaciju, ali da najnormalnije nas ugostili, reagovali, da su navijači se čudili malo, gledali, ali to je nezamislivo danas, stvarno mislim. Iako je i tad bilo silne tenzije i između
ove, pogotovo ovih ostrašenijih navijača. Znate šta, nijedna izjava nijednog nas koji smo igrali futbol ne može da u toj meri smiri strasti da ne dođe sutra do ponovo tih stvari koje se dešavaju na utakmici. Pa zato kažem, ovo kao da je bacanje u vetar ovoga što pričam, ali evo, treba pokušati. Ne, ne. Pa pokušava se to, znate, nekad i mediji naprave takvu atmosferu da oni u velikoj meri utiču na to da utakmica bude ili da protekne tako kako protekne. Nisu to samo igrači. Ja verujem da su igrači i ranije i sada iz Zvezde i Partizana na neki način i prijatelji i da se posle utakmice druže. Ja sam za jedno sportsko rivalstvo, za jednu borbu mušku na terenu, da se to igra, da pršti, što bi neko rekao, ali znate kako to vređanje i to posle, sve to što se dešava, ja ne znam da li neko tu može da utiče i bilo koja izjava. Ja nisam za to, ali ne znam, i sad kad bih rekao bilo koju stvar, jednostavno takve su strasti, takve su emocije, uvek se nađe neki motiv zbog čega vi ne volite drugi klub. Uvek kažete... Sigurno sam da igrači imaju dobro odnose. Evo, mislim, evo, danas Nemanja Vidić igra s Batom Mirkovićem tenis. I uglavnom, preko taj tenis spaja, kao što smo i mi došli na Marakanu, kao Partizanovci da igramo i nije bilo problema. Da, pa dobro. To bi baš išao suviše daleko. Ja nisam imao takvih problema, verujte. Ja. Doduše, nešto nisam išao na Partizanov stadion da igram tenis. Igrao je Šeki. On je to... ali ne znam, ja... Ali ne možete, kažem, to je sad rivalstvo tako i to će da potraje se to još. To je, bar i u ovom trenutku je ono... A dobro, rivalitet ono, mora postoji svakako. Zategnuto, dosta i treba da postoji veliki rivalitet, jer mi smo jedina dva kluba koja i privlače sad pažnju, bar na ovim prostorima. Rivalstvo je veliko, navijači su takvi kakvi jesu, jer znate, ne možemo na njih, oni jednostavno vole klub i reaguju na taj način, tako da... Ne možete li njima da zamerite? Jasno, dobro, evo imamo još mnogo materijala za bar još jednu emisiju, ali da možda polako stavljamo tačku na ovo, pa se možda vidimo u nekom narednom periodu još jednom. Nadamo se da će ova emisija još trajati, a vi svakako hoćete. Šta radi Dragan Džajić danas, kako provodi svoje dane? Pa, otprilike, eto, pošto sam imam to počasni predsednik, sam odem do Zvezde, pogledam neki trening, odem na neko putovanje i veliki deo vremena sad provodim sa unucima. Imam tri unuka i sad je to ona moja velika radost i veliki deo vremena provodim kod ćerki ili oni dođu kod nas ili... Eto, znači, gledam njihovo odrastanje. Ona najprijatnija ljudska zadovoljstva kad čovjek na kraju podvuče crtu. A da li date nekad ili iko traži od vas neki savjet za dešavanje u Zvezdi? Da li traže neku u Zvezdu? Savet, da. Pa, znate kako, ja odem gore u Zvezdu, znate kako, ja ne namećem nikad to nešto, jednostavno ja ne želim, ali razgovaram sa ljudima iz Zvezde. Dobro, prirodno, komentarišemo, ali da se petljam u poslove ovih ljudi koji su trenutno, ne. Ali naravno imam jedno poštovanje i ja prema njima i oni prema meni i jednostavno to tako funkcioniše, zna se hijerarhija, zna se ko šta radi i to. Ja to vrlo poštujem, vrlo cenim i jednostavno ne namećem ništa svoje, niti da se busam da to mora bude tako, kažem nekad nešto što mislim. Oni to ili prihvate ili ne prihvate, apsolutno nemam nike reakcije s moje strane ni u jednom smislu. Mislim da je to sad jedan veoma korektan odnos i nadam se da će tako i da potraje. Dragane, hvala vam puno za ovaj razgovor. Još nismo završili emisiju. Zamolio bih Vanju, našeg saradnika ovde, da nam pomogne da mi da ovih pet knjiga. Započeli smo saradnju sa izdavačkom kućom Vulkan, gde nam oni daju pet knjiga po emisiji, od kojih jednu bira gost, a ostale četiri ćemo preko našeg Instagram naloga. Jednu za sebe, je li tako? Jednu za sebe birate, ostale ćemo, znači tu imate razne knjige, trilere, čak i jednu futbalsku. Dobro, futbalsku, možete da poklonim. Evo, izabrat ću ovu. To je Klopka. Sandra Brown. Dobro, znači imali smo, znači ostali četiri knjige, imamo tu je Lanac od Adriana McNitija, imamo Prijatelj od Sigrid Nunez, od Miloga Majića, Ostrvo Pelikana i Futbalske legende. To je još
To ćemo podeliti našim gledalcima preko našeg Instagram naloga Sport Light Show. Danas se nam je bilo okej ovaj razgovor i da nije bilo ovo izgubljeno neko vreme, pre svega u smislu onoga što će, ja uvek kažem, mlađe generacije pre svega čuti od vas. Hvala vam na pozivu i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala i vama, bio ovo Sportlight i Dragan Đajić.